Danas smo došli ja i Mija da na poziv Mališana da im ulepšamo dan i sigurno da nam je mnogo znači da ćemo Suhu dodati ovakvom pozivu kako ja, tako i Mijat. Sigurno da su Mališani mnogo bili gostoprimljivi prema nama, da su mnogo bili srećni. Kažu da su mnogo čekali ovaj dan. Hteli su i da igramo futbol, ali nismo danas spremili za takvu priliku. Želeo bih da im se zahvalim poklonima koji su oni nama uručili i stvarno su baš bili kreativni na tome i sigurno da kako ja tako i mi da ćemo Sujku dazvati ovakvim lepim pozivima, makar to bio i na ovaj veliki danas praznik Božić.